I zašto ljudi kažu da mrzim GTA trke. Znači ljudi su to izjavili. Prvi rumor je trke. Ja sam izjavio šta sam izjavio za trke i sve to. I to je sve istina. Znači, meni je sve cringe trenutno. Vi ste mene pogrešno shvatili. Ja sam sebi sada cringe iz tog vremena, ali tad mi je bilo do jaja. Znači, ja ne mrzim GTA trke, ja obožavam GTA trke, ali tad u to vreme, kako se zove, su mi se baš snimale. Sad mi se ne snimaju. Neki od vas ne mogu da se pomire s tim. I zato moram da uđem dublje u celu priču i da pokušam da vam objasnim što ne snimam trke, a zapravo samo mi se ne snimaju. Ne igraju mi se trke, nije mi taj vibe, a nama se gledaju. Pa ja ću da probam da vam pružam content najbliži mogući trkama i koji je i meni interesantan. Znači, mora i meni da bude smiješno i zanimljivo i interesantno da ja snimam, da bi snimao vama trke, ljudi. Ja vas ne mrzim, evo, držat ću vas. Bebo, ja volim trke. Kad izađe GTA 6, dobit ćeš trke, okej? Opusti se, polako, nemoj se nerviraš. Nemoj da se nerviraš, dobit ćeš trke, polako. Opustite se, ljudi, bit će se okej. Biće se okej. To je prvo. Znači, to je prva stvar. Od sad najavljujem serijal. Trike svake godine po jedne dobijate. Može, to je to. Što ne vratiš mim review? Pa danas sam ga izbacio, bemam familiju. Šalim se, ne psujem vam familiju. Evo sad će neko da klipiće kaže, muđe psuje svojim fanovima familiju, a zapravo sam se spredao. Ja ne znam zašto